Neočekivano totalno. Ljubo Pantović ranije, sada sve češće, Aleksandar Subotić žestoko su u proteklom periodu prozivali Davida Dragojevića. I to ne samo zbog toga što je on započeo vezu sa Anom i javno ostavio Aleksandru, već ga prozivaju da je klošar, da nema ništa i da mu je restoran brze hrane u kojem se prodaje giro zapravo samo paravan. Davidova mama Biljana Dragojević i očuh ovog zadrugara Predrag Opačić i Mungos srdačno su ugostili ekipu Espresso u pomenutom restoranu. Biljana i Mungos su prenose bili odlični domaćini i nisu pokazivali znaki umora, iako su zbog zadrugi iza njih neprespavane noći. Na početku razgovora Biljana otkriva šta je istina i kako reaguje na one prozivke da je Aleksandra finansirala i svoj novac ulagala u Davidov porodični dom. To je ono što mene zaista iritira, što je dovela do neke tačke usijanja. Oni jesu živjeli zajedno i kada su živjeli zajedno trošili su i njen i njegov novac. Nikakav novac ona nije ulagala ni u lokale ni u kuću. Volela bih da me pogleda u oči, da mi to kaže, da vidim koliko je spremna da ide daleko. Opet mislim, ako je normalna i ako ima savesti, da će reći da nije davala. Ona mene jeste izdala na neki način zato što sam ja bila stvarno uz nju. Drugi ljudi su sve videli i ja nisam videla ništa. Postavila sam se prema Aleksandri kao majka. Ja sam takva da je neko sam i da je u ćošku i da su svi protiv te osobe, ja ću ustati uz tu osobu. Ja sam bila uz nju i pre nego što se vratila u zadrugu, ali kada sam videla kako se ponaša i kako udara nisko, kada sam čula da ona ne demantuje Ljubine izjave za novac, tada mi je pala roletna. Pošto se Biljana videla sa Aleksandrom u očinjenog povrtku zadrugu, nas je zanimalo da li su se možda nadale da će se njen sin pomiriti sa Subotićevom. Imala sam negde možda malo na početku, ali kako je prolazilo vreme, gubila sam tu nadu. Kada je počela da priča da je ona hranila našu porodicu, šta i te kako nije tačno, i kada je počela da udara nisko, tada sam presekla i stavila sam tačku i od tada joj ja više nisam podrška. Krenula je da udara na Davida, koji je bio uz nju i njeno dete kada su mnogi bili protiv nje. Čak se zbog nje posvađaju sa rođenim bratom, smatra Biljana. Na ovu temu Mungos je ironično dobacio: jeste, mi smo bili gladni dok nju nismo upoznali. Ne znam šta smo jeli dok nje nije bilo. Često se priča o tome kako je Aleksandra sa detetom izbačena na ulicu. Biljana je otkrila svoju stranu te priče. I to je isto jedna od njenih laži, da je Mungos mene uhvatio za vrat da je nju izbacio sa detetom na ulicu. To su takve budalaštine. Ona je tek 2 nedelje posle telefonskog razgovora napustila našu kuću. Ja sam lično odvezla Aleksandru u Kaluđericu i nju i Magdalenu. Srboljub je bio svedok svega toga. Aleksandra je često tvrdila da nije ni izlazila pre ulaska u zadrugu. Bilje otkriva svoju verziju priče i šta je istina. Nije izlazila prvih mjesec dana, nije ni toliko prošla, onda je krenula da izlazi na piće. Nije htjela da se priča da ona ima nekoga, posle se opustila, rekla je Biljana i dodala: spavaš kod mene, izlaziš uveče, pritom ja sam ti u kupali uspavala dete. Ja se osjećam glupom, moj sin tamo ima drugu devojku. Isto tako ona kada je videla da je on sa Anom, ona je sama trebalo da se uhvati i odmah ide u Kaluđericu. Ja sam bila uz nju kada se sve to dešavalo i kada je David krenuo sa Anom. Svi su bili proti meni i govorili mi da grešim, što je podržavam. Posle sam shvatila neke stvari i da su drugi bili u pravu. Ali ja dok se sama nisam opekla, verovala sam joj. Osjećam se poniženo zbog toga što je Aleksandra uradila. Dok sam ja čuvala i uspaljivala njeno dete, ona je mene radila iza leđa. Vređila je moju inteligenciju. Ja sam bila kao neki majmun koji slepo veruje Aleksandri. Sa svima sam se zamirila da bi nju ušuškala, da bi njemu i njenom detetu bilo lepo. Na ovu temu Mungos je dodao: ona je posle često izlazila, posle ponoći sigurno ne ideš da piješ kafu sa prijateljima, u ponoć se kafa sigurno ne pije. Žao mi je što nisam uzeo fotografije sa salaša gdje je sedala i sa kim se viđala. Našla je dečka, a pre toga imala jednu afericu sa frizerom. Zaljubila si, sve u redu, nemam ništa protiv, ali nemoj onda da osuđiš Davida što se zaljubio za 3 dana u Anu, kada je ona to isto uradila u spoljnom svetu. Spominjalo se da Aleksandra od honorara i zadruge izdvaja za to što Biljana čuva njenu ćerkicu i da su Biljani svakog mjeseca uplaćivane pare na račun. Dragojevićka tvrdi da to nije baš tako kako je Ljuba predstavila. Stavka ugovora je bila koja nije bila ispoštovana. To iz produkcije uvek mogu da potvrde, zato što oni znaju da nisu uplaćivali ništa, a sa strane ona nije imala neki drugi izvor prihoda odakle bi mogla da finansira svoje dete. Tako da sam sve vreme ja finansirala Magdalenu. Ja ne bih ni pričala o tome da Ljuba nije potegla tu priču. Sad je glupo da ja navodim šta sam sve kupovala i plaćala za dete. To mi je glupo, ali ja od njenih honorara ni dinar nisam dobila.
Ljuba bi trebalo da bude srećna što je dede zbrinuto, a ona je po meni pljuvala iako me nije ni poznavala. Ona je u realitiju Aleksandru, u realitiju Karađorđe, u realitiju oni svi zarađuju, a mene prozivaju, a tom stavkom u ugovoru Aleksandra ne bi finansirala mene već svoje dete. Međutim, pošto honorari još nisu plaćivani, ništa nije uplaćeno za Magdalenu, ali ja ne želim, ali glupo je da me osoba koja bi trebalo da samo čuva i brine o svom unučetu, mene napada, smatra Biljana. A da li je Biljani laknulo što je Aleksandra otišla iz njihovog života, iz njihove kuće? Sada kada vidim ovo šta se dešava, laknulo mi je zato što stvarno više ove bljuvotine i pritisak i te laži ja u životu nisam čula. Ja ne želim da budem deo toga. I sada, ako bi se slučajno oni nekada pomirili, nikada više njih dvoje ne mogu da žive kod mene u kući. Ovo je za mene bilo veliko negativno iskustvo. Ja sam uvek bila ta koja je uvek govorila, ajde, izdržat ćemo. Uvek sam ja bila ta koja je smirivala odnose u porodici. Aleksandra je doprinela tome da Biljana danas nije u dobrim odnosima sa svojim drugim sinom Dejanom. Nas je zanimalo da li je boli to. Boli te kako. E, sada da li je do tog sukoba došlo zbog Aleksandre, da li su bile takve okolnosti, Ljuba je doprinela da dođe do svađe između braće, pa su tu bile i devojke koje se nisu volele. Naravno, Dejan i njegova supruga su uvek dobrodošli. A da li su pokazali želju da dođu? Nismo u kontaktu uopšte. Poruku koju on poslao voditeljki Dušici Jakovljević, dok sam ja bila u emisiji, mislim da to uopšte nisam zaslužila. Ja sam starija i ja sam njega rodila. Nisam i njega našla u kontejneru, nego sam mu mama. David je nekoliko puta kada se svađa sa nekim s drugarima slao poruku Mungusu da u spoljnom svetu reše neke stvari. Zato smo proverili da li ljudi treba da se plaše Mungosa. Nema potrebe niko da se plaši. David me je spomenuo u situaciji gde Aleksandra bila u kontaktu sa Davidovom bivšom devojkom. Iznate su neke laži i on je rekao da kontaktiram oca od te devojke. Te priče koje su iznate su izmišljene. David jeste tražio pare, ali nije tražio da mu neko da pare, već je tražio pare na zajam, jer kada je on želeo da otvori lokal, oni su se sami nudili da će mu pomoći ako mu zatreba i on je kasnije tražio, oni su ga odbili i kraj priče. A to što se tiče plašenja, nema ko da se plaši. Pošto vidim da oni gaze preko mrtvih, to njima neka je na čast, a ako misle da treba da se plaše, neka se plaše, objasnio Mungos. Za kraj razgovora Biljana priznaje da li je žao što je brutalno vređala Anu. Pa jeste, ponela me situacija jer sve se brzo desilo. Aleksandra je bila još uvijek od mene, plakala je, a sa druge strane David u realitiju sa Anom. Krivo mi je što sam je onako vređala i izvinjavam se njenoj mami što sam tako komentarisala njenu ćerku.